bilo tamo, neki morao da mače, to da daješ, brate, da ne može da se vate. Ne daj Bože, stari bre, ništa tamo se nisto ko svi ostali, što igra i ti što u kompe. Da, bilo dobro, ti što sam onda ja i slučajno digao. Ja ti kažem, ti tako pričaš, brate, da čaješ pomisli da si mara do mene. Više puta smo imali svi vatova. Sad ti onako isto ne šutira. Ne, ali nisam šutirao, ne, što je glupo. Znači, moj način pepeljecom sam bio Maradona. Brate, ti nigde ništa nisi bio valio nikak. Da si bio valio, a igrao sam preko veze. Vjerovatno bi igrao nekada. Ako vidio sam igrao preko veze, a ti sina ste sedli na kupu ili na tribine, to što si mrzio. Slušaj, ja ti gajem da ti dao dva dolara. Ej, ti si bolji, to mislio da Čirkovića na čija. Ne, ne mogu vrati. Ha? Razum. A čija sad nije tela igrao. Ona pada pred noge Panteva. Sad igra Kuba upepeljao sa mnom i ja i naravno da ne mogu da kažem da bolje igra od mene je bilo koliko što igra upepeljao. Isti je to pa vidio da isto je to sada. I ništa nije na braga. Majko, nije stresno izbacio loptu pa... Ne može tebe nekada mrzi, brate, i dobro ti ovaj onaj. Ne kuće, kuće, ti dobar mesec i još i čao. Morat će da se popravi u dva navrata. Ne, ali stvarno, možete mi nije jasno što vate pisao ovo što sam rekao, absolutno tačno. Boba je igrač, da se sve prošle godine znao. Znaš kako je Boba divo pao u sezonu, toliko da su uspjeli da ispadnu iz njih. Boba je jebog, znaš kakav igrač Boba, pošto igra Super Ligu. Znači čekaj, Boba je bolji brate od tebe koji igraš zonu pet klase. To je neka druga stvar. Ako ja druga stvar? Pa ne može, preko veze ti ako si igrač, ti igraš, pa ako nisi ne igraš. Mi svi znamo ko je govorite, Boga i šta? Na ovoj utakmici u startnoj postavi znači što je ona? Janko, Rosales, igrači koji je... Ovo ti je sad pašno direktor što je Alba. Dobreo, Michel Cudon, među ostalog Rosales ja i... Tega je da ne igra kudno, da igra. Puh, od igra čovjek na Marakani ušto, on je kudno. I ovaj... I što je niko znao? Ja to učinu da ću, ja se smeju u tog kući kad mi nakon moš to uđeš. Sportski direktor? Da, lepi što mu pomeni. Čovjek je već sportski direktor, jebote Bog. Ma je menadžer pa... Da pere pare da te ne. Koji je on sportski direktor? Ma njega će da nam kupio Audi, a čovjek ugradi mu u trenje. Jebete ti. Ovo. Izvinjavate za... On ima robio... On ima robio, ali nije pravo sam. On ima 4 godine od sad presuđeno. Evo Fena Proence. Da, to je... Portugalac. Šta će da radi tu? Tebi će ovdje Inter sa Bost preda bilo? Aha. Kako je? Ono meče sa Švecima. Završno je utakmiti tako što je u kuklama. Ču, kako još treba? Pa se jedne godine tada je izgledo Palera. Ko? Ja ti kažem, Benitez ima 5 Inter na nivou Liverpoola. Ne dao Bog. Ovo je dosta njega da dođe neki posao pa da svede nivou Liverpoola na ovaj sad nivou. Ove sezone sve te... Imaš neki rečnik? Engleski tekst u softverskoj verziji. Kako je? U kojoj? Softverskoj verziji. A, ne. Možda imaš ovdje neke rečnike sam vidio. Gledaj, nego dovolj red bovde. Gledaj. Ma bolje mi na kompjuteru, vajte. A vidi tu ako ima nešto. Ma se odbija kamera sa Mesija. Što ga čovjek? Ne. Prvi korta do Mesija. Ovo je momak je prvi korta. Može li odmah doći? Ko je Lucio Samuel, ali ima i Gonzo, se oporavio. A? Standard neki. Tamo ima Riga. Ko je levo, Čivu ili Zaneti? Zaneti. A vamo Mariga Cambiasso i... I Mariga Cambiasso i Snyder i ova trica napred. I je Pate Riga. Pate Riga, ne znam... Ko je Trita? Ne znam i Lito. Pate, ali Lito je to. Gledajte, ubi, ne bi... Če neko kapa možda? Neće nikada pije kapu sam. Ja brate, gotovo živim. Jel ja, kaži mi drugu stvar šta se kaže. Ako
ovaj djavo... Šta radiš? Gdje bi kakav tu igao? Ovaj bi mogao da promeni formaciju, brate, u 4-4. Dobro, neće da kada mi je dobro. Jer mogu da digli dva pozadi, recimo lupom Stanković, Kandijaso, a ispred neka Snajger. Šta? Igu kad ti da ti ja. Kad nikad ne 4-2. 3-1, a u K3 bi bili... Kaka je to? Snajger. Brate, a gdje bi igao Foglanom? Ma nije Foglanom. Ali kaj je kućio? Biba je.